Uvek je i svuda pravo vreme i pravo mesto za knjigu, bibliotečki kutak i na otvorenom bazenu. Knjige sam videla, pa verovatno ću da uzem neku, a evo krenula sam iz letnji raspust da čitam za šesti razred i baš je lepo na bazenu i baš mi je drago što se otvorio. Hoćeš ti uzeti neku knjigu ovde iz biblioteke tokom leta? Ja sam sigurna da ću da uzmem knjigu da čitam, baš kad pročitam ovu, zato što mi je ostalo još malo i uzet ću novu knjigu da čitam iz biblioteke i bazen je isto baš odličan i lep. Knjige mogu da pozajme svi, bez obzira na to da li su ili nisu članovi biblioteke. To je značajno i za posetioce koji dolaze iz drugih gradova. Mnogo lepo, ako hoće da odmori, da pročitaju nešto. Mnogo je lepo i čisto je, vidim da je uredno. Jeste iz Pirota ili? Iz Zaječara. Ovde ste na odmoru? Jeste, 7 dana. U letnjem bibliotečkom kutku je više od 150 naslova iz knjižnog fonda Narodne biblioteke Pirot. Imamo slikovnice, stripove, politikin zabavnik, biletristika, popularna psihologija i mislim da za svakog posetioca može da se nađe, za svačiji ukus da se nađe knjiga. Knjige se pozajmljuju besplatno, jedini uslov da kod sebe imaju člansku kartu biblioteke ili neki lični dokument i po završetku, odnosno na kraju radnog vremena, da vrate knjigu na štand biblioteke. Na štandu su i naslovi iz zavičajnog odeljenja koje se poslednjih godina i digitalizuje. U toj kolekciji je trenutno oko 1800 dokumenata i knjiga, ali i neke radijske emisije Dva bela goluba, za čiju digitalizaciju je prvi put u Pirotskoj biblioteci korišćena veštačka inteligencija, kažu iz ove ustanove. Kroz digitalnu transformaciju ove zbirke prikazan je portret Pirotske biblioteke na regionalnoj konferenciji u Prijepolju koja je okupila bibliotekare iz nekoliko zemalja. Pa znači u tom smislu da smo videli koji su potencijali zavičajnog odeljenja, jer svako zavičajno odeljenje je posebno i zbog građe, znači vi nemate u Srbiji dva ista zavičajna odeljenja, svako ima svoju građu, da li su to rukopisi, da li su to knjige, da li je ta audio građa, muzikalije i značilo je da razmenimo neka iskustva sa bibliotekarima iz okruženja i da vidimo na koji način možemo da unapredimo funkcionisanje našeg zavičajnog odeljenja. U zavičajnoj zbirci su i nove knjige u izdanju biblioteke, čije su promocije deo programa tokom leta. 20. jula je predstavljanje romana Žena sa dlanovima od sunca Nataše Panić. 17. avgusta promocija knjige Grešna žena Dušice Milanović-Marike. Osim ovih, 3. avgusta promocija romana Nenada Gugla Umro sam u petak, a letnji program biblioteke otvara promocija knjiga Ljiljane Šarac 14. jula u galeriji Čedomir Krstić.